Vratili smo se sa odmora, zatekli smo bašte i vrteve onako kako smo ih zatekli, onako kako smo ih ostavili, onako kako smo ih čuvali. E sad, šta bi trebalo da uradimo da povratimo stari sjaj i baštama i vrtovima? Naravno, Dragana Cicović-Baranac ima uvek korisnih saveta za vas. Dobar dan, dobrodošli. Hvala vas naš. Da, niste nam bili tu mesec dana i više. Dva, skoro dva. Skoro dva, da. Dobro, prošle nedelje sam... Prošle nedelje ste se vratili, prošle subote, da, i sad nam je lakše s obzirom na to da znamo šta ćemo sa našim cvećem, da. Da. Pa što sam da kažem, ja sam prošli put načela tu temu, rekla sam da ću malo o tome da pričam. Konstatovali smo da nije više balkonske cveće. Prosto ovog leta, kako nije ljudima prijela klima, tako nije prijela ni cveću. I mnogo je tih ekstremnih, bilo i hladnog vremena, ekstremnih temperatura i hladnog i toplog i tako dalje. Ali to nas nekako, kako da kažem, ne treba da spreči da uživa, možda bude lepa baš jesen. Najavljuju da će biti. Jel' tako? Da će biti mihovsko, tako leto, tako. A ono što je mene navjelo na to da će stvarno možda jesen da bude lepo je to što sam vidjela da su se pojavile hrizanteme. Mi o hrizanteme inače, da kažem, jesenji cvet i mi, mislim, govorimo o Srbima i tako da, uvek imamo, ne uvek, nego već na duže vremena, tako ružno, uvreženo mišljenje o hrizantemi kao da je to, tako kako se kažu, grobarsko cvet. Da. I to je, u svaku priliku koristim da razbijem taj jedan... Ili uspevate? Pa, zahvaljujući vama, pretpostavljam da se to dosta menja, jer ipak mediji, ja pričam, veruju mi, mnogi i dalje ne veruju, ali razmišljala sam zašto je uopšte dobro tako da nije. Znate, kad nosite cveće na groblje, to je divan gest, to je lepo, ali zašto groblje? Zato što se zadušnice najvažnije nalaze, upravo im je datum u jesen. A tada je skoro da nema drugog cveća do hrizanteme. I oto da je ona dobila da je pitajte. I onda čak imate, Bože, sačuvaj ljude koji neće da je unesu u kuću ko misli da će mu doneti nešto loše. A toliko je to sve suprotno od toga. Evo sad ću vam reći, ona je 2500 godina pre nove ere u Kini i Koreji pronađena. Hrizos, inače znači zlato. Jer su prve hrizanteme, najviše broj hrizanteme je žuto. Sa druge strane, 524. godine odatle iz Kine je prešlo u Japan, 603. godine, 601. godine, održana prva izložba hrizantema u Japanu, u Tokiju, i od tada je to njima sveto cveće, razumete? Oni imaju praznike hrizantema, dan hrizantema i tako dalje. Prema tome, ajde zaboravimo ovo kao ružan, naravno treba da nosite, ali slobodno, okitite vaše balkone. Evo, vaše balkone možete, ja sam upravo donela jednu od hrizantema, jesenas će biti mnogo veći izbor, pa ćemo možda doneti baš žuto, zato što je hrizos, rekao sam, znači cveće, znači zlato. I ona je prosto biljka koja se vrlo jednostavno gaji, ali cvete celu jesen. I sad zamislite, vi sa dve, tri, na primer, ovakve sakcije ćete sebi lepšati zaista svoj balkon. Vrlo se lako. Može i na balkonima, može ovako i u sakcijama. Može, naravno, u bašti. Može bude u stanu, može na... Svi oni koji imaju baštu bi trebali da razmišljaju da tokom jeseni jednostavno zasede jedan deo svoje bašte, bitan svoj deo bašte, gde će im sve vreme cvetati, do zime će im cvetati hrizanteme. Mogu da kombinuju razne boje i tako dalje. Ali ono što hoću da kažem, ona se vrlo lako neguje. Ona, recimo, 2-3 puta nedeljno se samo zaliva. Ne trebaju nikakva prihrana i što znam, kao što mnoge biljke očekuju i traže. Tako da, kažem, to... Malo traži, a mnogo daje. E, je. Baš to. I mnogi kažu i zimska ruža, neki čak i tako zovu. To bi bilo to. Sa druge strane, nalazimo se u septembru, znači počeo veliko septembar. I što se treba uraditi u našoj bašti? U našoj bašti sada možemo da tamo gde nam je ogoleo travnjak, dogodilo se to tokom leta i što znam, to smo sve obnavljali i pravili i formirali i nogi i tako dalje u proleće, e sad može da se obnovi
travnjak na svim tim delama. S druge strane, vrlo sam apelovala, pričala, donosila i tako dalje o perenama, to je višegodišnje cveće. Ovo je period kada mi možemo čitave grupacije perena da se prosto da sečemo i stavljamo u drugi deo, pošto onako pobusimo, da ih stavljamo u drugi deo bašte. Gladiole su nam sada prestale, uzimamo njihove lukovice, čistimo, skladištimo za iduću godinu. I samo bih htjela da pomenem još pelargonije, jer muškatle koje su omiljeno, najomiljenije možete sveće za balkone, i sad možete da uzimate one reznice od njih i da pravite nove biljke, i ovo je recimo period za to. Tako da imate posle u septembru, a idući put ćemo da pričamo o uređenju vrta, jer treba da radite se projekte u novembru se uveliko sadi. Dobro, dakle, svi koji ste se vratili sa odmora, čuli ste šta bi se trebalo da radite. Za one koji još nisu bili na odmoru, tek sad odlaze, naravno, savjet je stavite cveće lepo u kupatilo, onda jednu pertlu, kraj pertle u vodu, drugi kraj pertle u zemlju i mora da bude podignuto. Ne, ne cveće, nego voda. Voda, naravno, da bude slobodan pad. Dobro, sve jasno. Sve jasno. Hvala puno na gostovanju i na savjetima. Dragana Tucović-Baranac bila je ove subote sa nama.